Moja porodica i ja i grupa oko legata, grupa članova, 220 članova, mi smo pokušali proteklih 10 godina da spašavamo sve što možemo. Spasili smo oko 3 miliona knjiga. Pazite, 3 miliona knjiga, nas nekoliko. I od toga smo 2 miliona zadržali, a oko 1 milion smo redistribuirali. Pokušali smo da udomimo u druge biblioteke i druge institucije. Ne možete uopšte da zamislite šta smo mi pronašli među ta 3 miliona knjiga. Pritom je to kap u moru. Dakle, 30 miliona recimo da je bačeno, a mi smo 3 miliona uspeli da spasimo. Međutim, i mi smo na kraju snaga. Dakle, nema apsolutno više načina, nema prostora, nema resursa. To su ogromni troškovi vezani za preuzimanje knjiga. Vi mislite sad poklonite 10.000 knjiga i treba neko vam bude zakonom što ste poklonili. Ali taj neko mora da plati ljude da to donesu, mora da plati prevoz, mora da plati troškove prostora. Da smesti negde. A prostor gde to da smesti, to je toliki problem da uopšte ne možete da zamislite.